Sa nam u studiju advokat Miodrag Pavlović, tema maloletnici. Dobro jutro, smo rekli već i dobrodošli. Dakle, šta ako su, kako zakon reguliše, dakle, ako neko ima, recimo, do 14 godina ili preko 14, dakle, maloletno lice počne neko krivično delo, da li to zakon prepozna i na koji način? Do 14 godina zakon te osobe, odnosno, tretira bukvalno kao decu. Znači, dobro. Do 14 godina to je dete i ne odgovara za delo koje počini i to je generalno evropska tendencija. Od svih evropskih zemalja jedino Velika Britanija ima tu granicu koja je dosta snižena do 8 godina, ali generalno sve evropske zemlje imaju tu granicu 14 godina, znači do 14 godina ne odgovara. A od 14 do 18? Od 14 do 18 razlikujemo dve kategorije. 14 do 16 su mlađa maloletna lica, a od 16 do 18 su starija maloletna lica. Tu se razlikuje se opšti tretman prema njima, razlikuje se samo što starija maloletna lica mogu biti osuđena na najstrožu kaznu, odnosno maloletnički zatvor. Dobro, šta se onda dešava sa, recimo, detetom, kako kažete, koje ima do 14 godina, a koje počinje neko krivično delo za koje, recimo, zaprećena kazna od više godina zatvora? Tu, znači, država ne može da postupa tako što će zatvoriti to dete. Nego? Pogotovo što to dete samo po sebi, po svom stupnju razvoja, često nije ni svesno šta je uradilo. Nego se pristupa, znači, dodatnom prevaspitavanju, odnosno ukoliko je to dete psihički poremećeno, znači, psihičkom lečenju, izdvajanju iz te porodice u kojoj je živelo. Znači, odlazi u neku ustanovu gde se neko dalje brinuo. Ne uvek, znači, sad proces varira od deteta do deteta. Generalno, sam taj kriminal koji počine deca do 14 godina je izuzetno redak, znači, nije to sad... A da li se roditelji sankcionišu u tom slučaju? Roditelji se sankcionišu zbog toga što ga nisu vaspitali kako treba. Na koji način? Pa, obično im se oduzima dete. Zavisi, kažem, od slučaja do slučaja, to je posao stručnih službi, ali generalno zakon, odnosno sud, sudu su vezane ruke, pošto to dete nije odgovorno za delo koje je učinilo. Da, a mi imamo slučaj, recimo, od 14 do 16, ili nećemo razlikovati od 14 do 16 i od 16 do 18 godina? Razlikujemo samo zbog, prosto, psihofizičkog uzrasta maloletnika. Ipak se smatra da maloletnik od 14 do 16 je na manjem stupnju psihofizičkog razvoja, konkretno psihičkog razvoja, odnosno... Da li se ublažavaju kazne? Kada ste rekli od 16 do 18, oni mogu da se terete i za najteža krivična dela. Dakle, da li se... Ne, mogu oni od 14 do 18 da se terete za najteža krivična dela, nego upravo ste kazne. Znači, prvo, u maloletničkom pravu, znači, inače, to je regulisano posebnim zakonom o maloletnim učiniocima krivičnih dela, razlikujemo više vrste sankcija, stepenosto ide se od najblažoj ka najtežoj i cilj je da se primeni što blaža sankcija iz prostog razloga što i država i društvo posmatra maloletnike kao buduće ljude, ljude u razvoju, ljude kojima je potrebno i neophodno pružiti drugu šansu i više se ide na to da se oni, što bih rekao, resocijalizuju, to jest vrate u normalne tokove, nego da ih se kažnjava. Znači, kad god je moguće, zakon sugeriše da se primene najblaže mere. Je li još ima šanse za tog maloletnika? Još ima šanse, često ima šanse. Znači, po nekoj strukturi maloletnički kriminal postoji dosta najtežih krivičnih dela, ali najviše je tu nekog nasilničkog ponašanja i dosta, dosta teških krađa. Da li je to što ste izgovorili sada nekako i osnova odbrane, recimo ako vi branite maloletnu osobu koja je počinila neko teško krivično delo? Dakle, da li je to ono što vi izgovarate pred sudom? Ne, to sudovi znaju, ali obzirom da u celom postupku prema maloletnicima postupaju ljudi koji posjeduju posebne znanja o pravima deteta i maloletničkom prestupništvu. Znači, i advokati, i sudije, i poseban sudija za maloletnike, poseban tužilac za maloletnike, svi moramo posjedovati posebne znanja o maloletničkom kriminalu, završiti određene seminare, dodatnu edukaciju i posjedovati, znači, dokaz da mi znamo da radimo s tim, pošto je drugačije ipak nego kod prestupništva punoletnih lica, iz prostog razloga što tu advokat mora drugačije da priđe maloletniku.
Da, imali smo slučaj pre jedno, pa ajde sada da ne licitiram s vremenom, ali sigurno ima više od mesec dana u Požarevcu, bio je slučaj maloletničke delikvencije. Imali smo mi i temu ovde u jutarnjem programu, bio je jedan čovjek iz predstavnika ministarstva i drugi koji je bio kriminolog sa kojim smo pričali na tu temu. I da se ogradimo jer još uvijek nije tačno poznato šta se desilo 100%, dakle, ali dakle, pričalo se tada da je maloletni osnovac svog druga sa kojim se... Štampa to objavila. Štampa, da. Svog druga sa kojim se družio je silovao i onda kao meru kaznenu dobio premeštaj u drugo odeljenje. Roditelji takođe su bili u to vreme po štampi i govorilo se o tome da će ga premestiti u neku drugu ustanovu. Čekali smo da dobijemo zvanični izveštaj šta se desilo. Šta sa tim slučajevima? Dakle, kako i na koji način zaštititi uopšte mlade i decu da ne dolaze uopšte u medije, da vam mi ne pričam, mi ne postavimo to pitanje, da se ne priča o tome ni po novinama, ni po televizijama. Dakle, na koji način zaštititi te ljude, da kažemo ljude, do 18. godine, da se ni ne provlače po javnosti? Pa, znate šta, danas generalno ne može da se zaštiti, da ne procuri takva vest, to je drastično. Zakon jeste regulisao da je taj maloletnički postupak, odnosno postupak prema maloletniku, zatvoren za javnost, ali određene vesti, tipa tako nešto što se desilo, tačno se sećam slučaja i čini mi se da nije u pitanju maloletno lice, nego dete, znači neko ispod 14 godina, obzirom da nije moglo se reagovati po ovom zakonu. Jel, da je iznad 14 godina, to bi već bilo krivično delo, kažem, tu se vraćamo na to, dete nije po staroj terminologiji krivično odgovorno, odnosno ne može da izvrši krivično delo. Tako naš zakon smatra i to je u stvari problem. Tu sud ne može da reaguje, tu reaguju znači državne službe, centar za socijalni rad, tu je isključivo njihovo. Rekli ste na samom početku razgovora da dete, dakle, do 14 godina često nije svesno da je počinilo neko krivično delo. Dakle, ne radi se o detetu koji ima samo par godina, pa kome mladost može da bude opravdanje, odnosno neznanje da je nešto učinilo. Kako je moguće? Dakle, to je dete koje već ide u školu, ima fiziku, hemiju, matematiku. Ne kažem, nisu svesni, znaju oni šta su uradili, ali ne znaju koliko je to teško, ne razumiju posledice. To je, znači, nažalost, to je tendencija danas, uopšteno ne samo kod nas, nego i u Evropi, i u svetu, dolazi generalno do porasta kriminala, dolazi do porasta maloletničkog kriminala. Problem je... Koji je nekako najteži slučaj koji je ostavio na vas nekako najjači utisak, a da ste ga vi lično radili? Jel možete da nam ispričate neku situaciju? Pa ja, znači, mogu samo da navedem otprilike o čemu se radi bez navođenja imena. Ne, naravno, bez navođenja. Obzirom da je to službena tajna, ali možda slučaj 15-godišnjeg dečaka koji je uhvaćen i priznao je prodaju droge. I to ne pričamo, znači, da je imao neku malu količinu kod sebe. Nego se bavio preprodajom, jel? Da, pritom je u pitanju dečak koji je tada bio sasvim pristojan učenik jedne beogradske srednje škole koje važi za bolju. Prosto to je, da kažemo, loše društvo. To je sklop svih okolnosti. Slabljenje porodice, ali da ne pričamo tako uopšteno, prosto tako je kako je. Ja bih jedna gledalac hoće da vam postavi pitanje sada, vas ću zamoliti za odgovor. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, recite. Imam pitanje za vašeg gosta. Ja sam roditelj jednog dečaka koji je, kada je bio u 8. razredu, znači maloletnik od 14 do 16 godina, to je grupa nekoliko dečaka koji su sankcionisani, to je kažnjeni da su počinili krivično delo, tipa uznemiravali su čas. I ja iskreno mislim da je kazna pregruba, jer šta su deca, radili, samo ponovite nam još jednom. Je mahao ključevima sa udaljenosti 2 metra nastavnici ispred lica i pitajući je zašto sam upisan. Deca su dobila presudu ili nekakvo rješenje da su počinili krivično delo i oni su sankcionisani, imali su humanitarni rad
Da. Samo nam još jednom pojasnite šta su uradila ta deca. Da, nismo čuli ni Srđan ni ja. Šta su uradila deca? Deca su uznemiravali čas. A čas? Konkretno, nije bilo nikakve svršene radnje, nisu imali nikakav direktan kontakt sa nastavnicom. Dobro. To je, od tada je znači to zveckanje ključevima, jel? Oni su prošle godine bili na sudu. Čekajte, pa to nije krivično delo? Pa nije krivično delo, ali je to prošlo kao krivično delo, ja imam... Da. Čekajte, ja imam, ste vi sigurni, dakle, da li ste vi sigurni da se baš samo to desilo, zveckanje ključevima jeste, ispred nastavnice? Jeste, meni piše, znači, za moje dete sigurno tvrdim, tu su bila još tri dečaka, koja su, jedan je iza leđa nastavnici pokazivao, navodno teo da joj stavi šešir na glavu, jedan je, ne znam, izgovorio ružnu reč. Nastavnici. A recite mi, kako je, znači, u presudi mora da piše zašto su, to jest u rešenju mora da piše zašto su oni oglašeni krivim, koje je delo u pitanju. Da li imate to rešenje? Nasilničko ponašanje. Nasilničko ponašanje. Jes. Da li je to krivično delo? Znači, deca su stavljena u paralelu i u rang sa onim vandalima na fudbalskim utakmicama koji krše, lome i tuku se. Da. Ja sam jako razočarana, ja mislim da je to predimenzionirano i uopšte se ne slažem sa tim. I recite mi šta su dobili? Dobili su društveno koristan rad. Jeste. Celu zimu su čistili sneg. I da li su vam, da li su vam rekli, da li se smatraju osuđivanim, to me zanima, znači... Jeste, piše da jeste i oni, proverili smo da upisani su, znači oni imaju dosije ili ne znam već. Mene sad interesuje, moje pitanje je... Evo sad ću da vam kažem, da li će to biti večno? Ne, znači ukoliko... Hvala vam, vaše, evo, ukoliko se vaše dete, znači, ponaša normalno i ne dođe ni u jednu od takvih situacija, posle 18. godine, ti podaci o njegove suđivanosti kao maloletniku ne daju se nikome, on je 100% čist da nastavi život, znači tu možete budete mirni. Znači, ali on je sada osuđen. Trenutno da, ali problem u celoj priči je što je možda tu sud trebalo blaže da postupi, ali opet imamo tu situaciju da zavisno od sudije do sudije, kako se odlučuje. Generalno, to je... Dobro, ali ovdje ne znamo sve detalje. Bilo jasno, ne znamo sve detalje. Znači, postoji varijanta, najblaža kazna, da ne kažemo, da kažemo da i nije kazna, zove se vaspitni nalaz. Vaspitni nalozi su način, pretpostavljen u zakonu, da se izbegne osuda maloletnika i jedna od, to je znači da se izvini oštećenom, da nadoknadi štetu, da obavi neki društveno koristan rad. Znači, to je vaspitni nalog, u toj varijanti to dete se ne bi smatralo osuđenim. Da. Ovde prije... primenjena jedna malo teža mera, zato mi je čudno, kažem, to je individualno od suda do suda. Hvala puno što ste bili gosti našeg programa, advokat Miodrag Pavlović.